da nije bilo Bizjaka, ko zna šta bi bilo sa Majdanpekom. On je svakog dana, nisu bile limuzine ili šta je znam, on je ovi džipovi, svakog dana ili svakog drugog dana išao za Beograd sa tim džipom oko izgradnje Majdanpeka, oko para, oko ovo, oko recimo sigurnosti da u rudniku, da u Majdanpeku postoji ruda za, ne znam, 30, 40, 50 i više godina. I uvek, čak je da bi uverio vladu našu, koji su bili sad, ne, ali da bi uverio, tražio i izborio se da dolazi iz Nemačke, nemački jedan stručnjak, geolog, da li se zvao Donat ili kako, uglavnom taj stručnjak, koji je dolazio, ja sam u ono vreme radio na bušenju, jer to je pre toga bilo. Došao je, radio sam tole i vidio sam kad je taj čovjek došao čekićem, ani lupa tu, lupa tamo, u hodnicima, u rudniku, dole kad se to jamski ti. I onda nam je Bizjak pričao na sastancima kako je on rekao da tu ima rude neprocenjive količine. Ima je toliko količine da ne može da se proceni. Znači, tu možda bude i 10, i 5, 50, i 100, i 200 godina. Znači, neprocenjive količine rude. Pa su nekako ubedili našu vladu, tamo, razumiješ, da odobre sredstva. I prvo se počelo, čini mi se da istovremeno, a i oko rudnika, ali počela je izgradnja stanova. Infrastruktura i sve to što je Majdanpek kao recimo Šaška i tako je bio ceo Majdanpek. I onda kažem, zasluga je za sve to u prvom redu po mom mišljenju za Bizjak. Njegova u stvari zasluga. Tako da evo, Majdanpek postojao do, ne znam kako da nazovemo ovu današnju našu politiku, da je nazovem. Ja uvek govorim, ja ne znam, možda grešim, ali mi nemamo više političare kao što smo nekad imali. Ja nisam imao, jer sam bio na bageru, radio sam kad je on, ima valjda ta grupa, ima još neke snimljene, išli su da obiđe, da vidi kako se, pa su čak i minirali, recimo da on vidi kako se to minira, kad posle počinje, sve se sklanja, pa se minira i onda se vraća mehanizacija, recimo idu bageri, dolazi kolo, tovare i tako ide dalje. A onda je uveče, mislim da je tog dana, uveče držao govor ispred kasine. To je bio, dobro, nije bio Majdanpek veliki u ono vreme, ali sve što je bilo moglo da se kreće, sve je bilo ispred kasine. On je, njegova je parola, i ranije sam to valjda je govorio na više mesta, ali nama je rekao, i na tom zboru, a i verovatno da je prvo rekao u okviru rukovodstva rudnika, partije u ono vreme i to, samo je rekao, dajte 100 više bakra našoj zemlji. I mi smo to, mislim, prihvatili aplauzom. I onda, ne da samo do onda, radili smo i ta, ali stvarno smo prihvatili to, dati 100 više bakra. I davali se, sad ne znam, posle nekoliko godina ovamo se rečeno, neko reaguje da li smo trebali toliko da damo, evo sad ne stane, ne staje. Koliko sam ja ovako u ono vreme na tim sastanju sindikalnim sve to skupa, da je Majdanpek u jednom periodu, 2-3 godine ili kako, 70% svog prihoda što je ostvario dao
u zemlji. I možda i u Hrvatskoj i Sloveniji, sad znam, jako su bili u Sloveniji možda bogati, ali je Majdanpek i Bor zajedno izgradili su jedan dobar deo bivše Jugoslavije, da ih nazive, nove bivše Jugoslavije. Pratio sam i kolektiv, ima ovaj borski kolektiv, pa pratim šta se radi sada. Ide na tome, povećanje samo ovaj, zaposlenost neće biti tako, zato što, a to nije samo moje mišljenje, zato što je, recimo, mehanizacija toliko, recimo, velika, da nije, recimo, mi smo imali 40 ampera, znači 30 i nešto, toliko šofera za jednu smenu, za drugu smenu, za to je 100 ljudi. Sada imamo 3 dampera, imamo 9 šofera. A daje se, recimo, možda ista proizvodnja, ili ne verujem da je ista proizvodnja sad toliko. Ali uglavnom, zaposlenost je u pitanju. Sad ima vrlo malo, bilo je negde u zadnje vreme, ako se ne varam, oko 4.500 radnih. Mnogo je bilo zaposleno u administracijama, znači u neproizvodnim pogonima. Većinom je započeno. Nema ovaj, ne znam, nema posla, završio školu, daj ga ovde, daj ga tamo, daj onamo i šta ja znam. A radnika, recimo, bagirista ima 9, recimo i 9, i ne može da primisli da bude 10 ili 15. A ovde ima 3-4 službenika, ali može i 5. Mislim, u tom pogledu je bilo. E sad, pitanje, sigurno da ne bi mogli, da bi moglo sa tom radnom snagom da se da više nego što se dalo. Samo još nešto da vam kažem, oko bakra. Bilo je problema, jer je oscilacija bila u cenama, gore, dole. Bilo je jednom, mislim da je Ljubiša baš govorio, ne znam da li u ovome, ali je govorio o tome, da nam preti možda i zatvaranje. Jer je tona bakra je toliko opala da se, mislim, dvostruko nas košta proizvodnja nego li prodaja. E, to se posle, verovatno, malo sredilo. E sad je do, ja ne znam, od 8 do 12, e to je već, mislim, isplativo. Pogotovo i što je i mehanizacija tako, ali manje radnika, znači manje plate. Dobro, plate su, ali mislim, manje ide na ukupna količina novca za plate. Tako da, ne znam kako sam čitao i pratim u kolektivu, Nije loše počelo, samo da na svoje radno mesto treba da radi onoliko koliko može, naravno. Koliko što više može da koliko ima snage, da. Jer je sa time povećavamo proizvodnju, isto vreme se povećava i dohodak. U ono vreme, kad sam radio i pre, mislim, i poslovamo, i mlađi su, do sve to skupa, zaista se radilo, nema šta. I to je, evo ja, mislim, kad su bile ove radne akcije svoje vreme, posle, iz Majdanpeka bile nekoliko brigade. Bio sam i ja na pruzi Šaman Sarajevo, 3 meseca. Mislim, ona ondašnja omladina je stvarno radila gde god se trebalo, šta se treba. E sada, nije da, i sad bi i omladina radi, ali po mom mišljenju, vrlo malo omladine je zaposleno. Počeli smo sa čitanjem ovih majdanpečkih novina od 86. godine, pa tako i da završimo, sa jednom slikom Aleksandra Aljaše Pisarenka iz tog doba,
sa jednom slikom Mirka Bizjaka i sa jednom njegovom izjavom da je Majdanpek, u koji se tad, znači 86. vratio, nazvao svojim gradom pod starcem. Hvala vam, Aljoša, puno. Nema čemu.